Gledalci, nalazimo se u kući zdrave hrane Zdravko, a sa nama je gospođa Mirjana i vaš omiljeni fitness instruktor Emil Pavelkić. Poštovanje. Ništa manje, pozdrav domaćine, pozdrav svim gledalcima Extra Life-a i naravno svim poklonicima i ljubiteljima zdravog života i zdravog hrane. Emile, reci nam koje ćete jelo pripremati danas za naše gledalce. Danas ćemo pripremati zdravu pitu po recepturi Georgija Nazarova, u kojoj ćemo koristiti sve zdrave sastojke, neprerađene, bez dodatka soli, koji su jako dobri za vaš organizam generalno. Gospođa Mirjana će vam, dok budemo pravili, pričati tačno koje sastojke koristimo i na koji način su oni iskorišćeni u ovom proizvodu, tako da naši gledalci mogu to ili da spreme kod kuće ili da dođu već ovdje da kupe gotov proizvod. Idemo sa pitom i sa nadevom. Ja kao pravi pita majstor ću početi prvo sa malo kisele vode koju ćemo razmazati. Znači svaki put razmažemo malo kiselu vodu po integralnoj kori, čisto da bi se malo omekšala, da bi mogli lakše da rolamo. Upravo sad Emil radi sa ovsenim korama, inače ove integralne kore, za razliku od onih uobičajenih, znate, one su malo deblje i upravo nemojte da se plašite, slobodno ih natopite sa dosta kisele vode. Evo, to Emil fantastično radi, lepo mu stoji. Evo, pravi pita majstor. A u našoj ponudi, znači, imate sa ovsenim korama i sa hedvinim korama. Upravo, evo sad ide i treća kora, znači prvo i drugo mažemo ovako sa kiselom vodom. I sad posle na ovu drugu koru stavljamo nadev. Na drugu koru stavljamo nadev. Da, stavljamo nadev, a nadev je izuzetan, znači uljaricin tofu sir sa mirođijom, zatim kopriva, bosiljak, oregano, tucana paprika, slatka paprika, rekli smo, ne znam da smo rekli kiselu vodu, jesmo ili nismo, ali nema veze. Da, pa znači, na svaku koru, da. Stavlja se i u nadev, znači evo otprilike slobodno neka on bude ređi. Nemojte da se plašite i prosto pita nije ukusna, kažem ako je gušće, onda ne može da bude tako ukusna. Znači još jednom, da, za one koji pišu. Da, stavljamo još jednu koru stavljate. Emilo, super, da, vama to ide. Dođe mi prosto da vas zamenim sa sobom u Zdravku. Možda ću jednog dana, batalim ovaj moj posao i pređem u kuvare. Kad porastete, bit ćete Zdravku. Da, bit ću Zdravku. Okej. Sada odlično. Ponovo stavljamo. Znači slobodno vi to bogatije stavite. Nemojte da štedite. Na sebi ne bi valjalo štediti. I ono što je interesantno za ovu pitu, ona je pravljena bez masnoća, znači čuli ste da nismo pomenuli ulje. I jako je dobra i za ovaj post, naravno, za ljude koji poste na vodi. I to bi sad bilo to. Biće to dovoljno, da. Biće to dosta, okay. Emilu se dopalo, pa bi da ređe još, ali to ćemo za drugu koru. Da. I krenut ćemo. A posle ćemo da vidimo, jeste, odlično, to ide baš tako. Tako. Znači što uže, tako. Odlično. Ono što je interesantno za ovu pitu, to je da ne poseduje masnoće, za razliku od uobičajenih pita, i iz tog razloga izuzetno utiče na rad jetre. Izuzetan je kao obrok, možete da koristite kao samostalni obrok, a ono što je u salatu i eto, na brz i jednostavan i lagan način možete čas posla da napravite sebi obrok i da obradujete naravno drugu polovinu, sve ukućene i da, tako. Da, da, i jako je dobro za ove periode posta, naravno to kada se postine i na vodi ili na ulju. Omogućavamo mnogo više proizvoda, jer generalno ljudi kada poste nemaju ideju šta mogu da jedu. I tako da mi njima otvaramo mogućnost da mogu da jedu i različite stvari, da mogu da jedu pite, da mogu da jedu razne namaze koje inače možda im ne bi pali na pamet. Da. Evo, mi ćemo sve da stavimo da se pečava pita, znači zdrava pita po recepturi Georgija Nazarova, ali na način koji Emil sprema. Da. Što smo izvadili pitu iz rerne, koliko se pita pekla? Pita se pekla 20 minuta, otprilike na 200 stepeni, tako. I uzet ćemo... I onda jedno još 5 minuta na 150. Ono što je interesantno, pošto smo rekli da se termički ne stavlja ulje, ima ovdje dve varijante, jedna je sa ovsenim i sa hedvinim korama. Sa ovsenim korama je
pouljena. U kom smislu? Znači kad je ispečena pita, evo odajemo ovo malu tajnu. Nakon pečenja? Nakon pečenja, onako toplo kada je izvedite iz rerne, vi premažete sa levom paprikom i maslinovim uljem. Zato ima ovako lepu boju. Jeste. Lepu boju, lepi sjaj. Sa hedvinim korama, ona je na vodi, znači imate dve varijante sad u ovo vreme posta. Ona je sa alevom paprikom i vodom. Evo, dragi gledalci, pita je gotova. Naravno, Mirjana i Emil su se potrudili da ovako to sve bude aranžirano fantastično. Emile? Pita je gotova, da. Malo smo je posuli alevom paprikom i koprivom. Da. Dodali smo malo tofu sira, ako neko želi recimo još dodatnih biljnih bjelančevina. Tako da je ovo jako lepo i lepo aranžirana pita, znači tu imamo pitu sa heljdinim brašnom i sa ovsenim. Da. Heljdina je malo premazana uljem, tako da je dobra za ljude koji poste na ulju. Ovsene su totalno na vodi, tako da su jako pogodne za ljude koji poste ovaj božićni post na vodi. Ja ću te zamoliti da probaš sada jednu, ovaj, po tvom izboru. E, probat ću. Odlično.